Svetu se ne može ugoditi. Jednom davno, u jednom malom selu, živeo je dobri starac sa svojim sinom. Dečak je bio radoznao, vredan i uvek spreman da pomogne. A otac mudar i strpljiv. Jednog dana krenuli su zajedno na put u susedno selo, a sa sobom su poveli i svog magarca. Kako je otac bio već u godinama i noge su ga bolele, on je seo na magarca dok je sin išao pored njega pešice. Tako su polako koračali putem, kada ih ugledaše prolaznici od kojih jedan reče: Pogledajte ga! Otac jaše, a dete hoda. To nije u redu. Čuvši te reči, otac se zamisli, pa siđe s magarca i podiže sina da on jaše, a sam nastavi put peške. Mislio je da je tako pravednije. Međutim, nisu daleko odmakli kada ih srete drugi prolaznik. Sram te bilo, momče. Povika on. Ti jašeš, a otac ti hoda. Zar nemaš poštovanja? Dečak se postide, brzo siđe s magarca, a otac ponovo sedne. Posle kratkog razgovora odlučiše da obojica sednu na magarca, nadajući se da tako niko neće imati primedbu. Ali ubrzo naiđoše na nove ljude. Jadan magarac, Jadan magarac. govorili su. Kako vas nije sramota da ga obojica jašete? Jadna životinja. Uplašeni da čine nešto loše, otac i sin siđoše i nastaviše put pešice, dok je magarac išao između njih. Ni tada nisu bili pošteđeni komentara, Kakvi su ovo ljudi? Kakvi su ovo ljudi? govorili su seljani. Pogledajte ovo. Zašto vam služi taj magarac? Zašto ga ne jašete? Zbunjeni svim tim dobacivanjima i želeći da budu dobri prema životinji, otac i sin odlučiše da ga ponesu. Dok su tako išli putem, ljudi su se zaustavljali, smejali i čudili onome što vide. Tada se otac zaustavi, nežno spusti magarca na zemlju i mirno reče sinu: Sine moj, shvatio sam nešto važno. Ma šta god da radimo, nijedan naš izbor neće svima biti ispravan. Ako pokušavamo da ugodimo svima, nikada nećemo biti zadovoljni. Otac tada uzjaše magarca onako kako je smatrao da je najbolje, a sin pođe pored njega. Toga dana naučili su da ne treba da se trude da svima budu po volji. Dovoljno je da budu dobri i čine ono što smatraju ispravnim. Tako nastaviše svoj put mirnog srca.